U svakom trenutku na teritoriji našeg grada na raspolaganju je 9 ekipa hitne medicinske pomoći. Kako vreme predstavlja presudan faktor u spasavanju života, očekuje se da hitna pomoć na najbrži mogući način stigne do ljudi kojima je potrebna pomoć. Međutim, to više nije tako jednostavno, jer je tolerancija u saobraćaju sve manje, te se mnogi vozači ne obaziru na svetlosne i zvučne signale sa vozila hitne pomoći. Neki se vozači sklanjaju da bi nas propustili, međutim, jako je mnogo onih koji jednostavno ne bih rekao da to ne uočavaju, jer je to vrlo uočljivo i vrlo nešto što se može i videti i čuti, međutim, eto, dešava se da, najblaže rečeno, nesavesni učesnici u saobraćaju to prenebregavaju. Osim nerazumevanja u saobraćaju, ono što često ometa rad lekara u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć jesu lažni pozivi. Iako su lekari koji se javljaju na telefon iskusni i postavljanjem odgovarajućih pitanja umeju da procene da li je poziv lažni ili ne, u nekim slučajevima ekipa mora da se pošalje na teren. Postoje situacije gde moramo poslati ekipu bez obzira da li postoji sumnja da je lažni poziv. Imali smo zimus takve slučaje u toku jedne noći je bilo preko 20 lažnih poziva i to za ozbiljna stanja. Prijavljivane su saobraćajne nezgode na određenim lokacijama u gradu, tako da mi obavezno konsultujemo u tim situacijama i policijsku službu i naravno na adekvatan način se takva problematika reši. Neretko se dešava da hitna pomoć u pomoć poziva policiju. To je najčešće slučaj kod saobraćajnih nesreća, kod agresivnih duševnih bolesnika, ali i incidenata na javnim mestima. U hitnoj pomoći apeluju na sugrađane da ih pozivaju samo kada im je pomoć zaista potrebna, kao i to da u toku poziva ostanu pribrani što je više moguće, kako bi na najlakši način objasnili gde ekipa hitne pomoći treba da dođe u najkraćem mogućem roku.